Šta si pričala? Reci, šta? Šta pričala? Šta si pričala? A? Šta si pričala? O čemu si pričala? Šta si tati pričala? Šta? Šta? Šta tati pričala? Šta? Koju priču? Priču što goveda riču? A? Što goveda riču? O čemu? O Bože, Bože. Koliko pričaš, ko navijena. Pričaš ko navijena. O Bože, ne može čovjek dođe do reči od tebe. O Bože, Bože, šta priča. Koliko priča, pa u toj priči nema kraja. A? U priči nema kraja. O Bože, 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 Bože. A? Šta? Ne pričala? O Bože. O Bože.